Mivali, Božemo i Mivali, danas ćemo igrati Minecraft u preživljavanju 1.9.2. Inače, nije opće fajn. Već sam napravio svijet, nisam stavio da mogu hakovi. Sam se stavio pun chest, ali build trajanje. Malo ćemo jer sačekamo. Da, snijemo 18. 16. godina. Sve će mi se... mi se krešalo. Znači kao što vidite... A nije mi ruku. Gdje smo mi tu? Izgubljeno. Civilizacije. Slušao sam... Gospodine, znate vi nešto o izgubljenoj civilizaciji koja je ovdje bila? Ti ne... Kako bre ne znaš ništa? Ti živiš u ovom selu? Nešto ti vrać? Previše retardirano priču da bi pričao sa tamo doviđenja. Ne mogu ga razumim. Treba mi neko normalan. Kovaču. Hej, Kovaču. Kovaču, šta si mi ovo sve ostavio često? Vidite nešto me boli grlo. Gdje je Kovač? Gospodine, ste možda vidjeli Kovača u blizini? On je napustio svoje radno mjesto. Ostavio se ove prelepe iteme. Mislim da trebam da mu vratim, kao i ovo naravno. To se ja ostavio. Vi znate nešto o njemu? Znao sam puno o njemu, ali više ne znam. Kako vi to više ne znate? On je neka živio ovdje, više ne živi. Kako to više ne živi ovdje? Pa više ne živi. Odselio se, mislio je da je ovdje previše glup. Kako mislite glupa? On je potreban vama. Kad dođe mrak, šta ćete vi da radite? Ništa, mi se ovdje povučemo. Ne možete biti takvi. Morate sve da uradite da bi ovo selo opstalo. Nikad neće da opstane. Što neće? To što sam ja tako rekao. Dobro. Vratit ću se opet. Potražit ću vaše Kovača i nadam se da ću ga nađem. Znači da... Recite mi bar u kojem smjeru da idem. Reći ću ti. Hvala vam. Ljudi, pauzirat ću klip samo da mi kažete tajne informacije. Evo me, vratio sam se. Ljudi, vratio sam se. On mi je rekao da nešto me nije počelo mi govori, samo je, kako se zove, odjednom rekao da uđem u njegovu kuću i da otvorim ovaj chest, ali šta da radim? Kada otvoriš, uzmi vladana kođe iz bašte, kreni u potragu, sve će ti jasno biti kad pročitaš knjigu. Dobro, kako se ti zoveš? Ja se zovem Dušan. Dobro, Dušane. Okej, sad ću da idem. Dušane, hvala ti puno. Hvala, i rekao da pročitam ovu knjigu. Ajme, Iron Chest Plate još neće trebati. Neću ga ostavim, pošto mi je to je jedino... Evo tebi. Ne treba trenutno.
Znači, dobro. Pretpostavljam da je ona tamo gleda. Ti samo pravo, ako se pitaš šta se desilo sa ovim selom, desilo se da je došao zli Svingen i uništio. Ja sam pobegao, ali moji prijatelji su umrli. Potpisu Kovač Igor. Znači, Kovač se izvukao, ali se nije izvukao. Njegovi prijatelji se nisu izvukali. Ti pretpostavljam Vladan. Ja sam Vladan. A sada ja volim matematiku. Ajde, pripitaj mi. Vladane, smiri se, tamo su ti žene. Nemoj da blamiraš me pred ženskama. Vladane, ti mu ubaciš u drvo? Ludače jedan, pusti me da te pripitam. Divlji konju jedan. Spavnuo si mi na kući, sad ću te ubijem, Vlada. Iđem. Šta sam sad uradio? Loš ti konj, Vladan, da znaš. Hvala. Ajde sad. Pripitomili smo ga. Znači, hvala vam. Zatvori malo kapicu. Znači, idi samo pravo ako se... Dobro, idem samo pravo. Okej, iđi samo pravo.